dunavska idila. Evo nas ovde u Starom Slankamenu ispred kuće Mirka Dijekovića, tu je čarda, tu je ova marina i miris Dunava. Da. Kako se Dunav ovako ostaje i miriše? Moš put kad smo snimali, nije ovako ovaj miris vode, to karakteristično za poleće? Ili... Karakteristično je nadolazak vode kad dolazi. Inače, kad voda opada, kad se povlači, onda ostaje ono blato i sve za njim, pa baš i nema neki lep miris. Ali najviše se osjeća pred kišu, kad je neka promjena vremena, onda se najviše ta voda osjeti. Pogotovo pred kišu udari ona svežina i onda se osjeti onaj oštar miris vode i... To znači da nadolazi Dunav. Šta kažu vaše knjige? Pa po ovima, evo, po običaju Dunav nepredvidiv. Tamo smo mislili da je otišao, da smo se rešili svega. Evo, on ponovo su padavine i ponovo je krenuo da dolazi. Najviše gore u gornjem toku po Nemačkoj. Evo vidite, svugde je poplave. Evo ovaj talas neki, navodno prvi talas koji su oni najavili, on je došao još evo, 4. u Bezdan, gde je voda, tamo je nivo podignut za 71 cm za 24 sata, ali evo sad je već ponovo palo na 50 cm dva dana. U Slankamenu je tu 18-19 cm dolazi za 24 sata i nadamo se da će tako još ovi par dana, pa da će proteći, da prođe taj talas, onda dalje ćemo ponovo videti šta će biti. Prošli put kad smo razgovarali ovde smo stajali u vodi. Jel očekujete da će ponovo stići do ovde? Pa ja ne očekujem i ne bi trebalo. Po svim najavama koliko treba gore da dođe, ja mislim ovde još jedno metar da će doći, da neće više sad. To znači da ovo ne bi onda bilo, pa put ne bi ja bio. Mislim da će put ostati suv, jer sad ona ponovo ovde se razliva po šumi i sve mnogo se širi, tako da će izgubiti malo u toj visini. Ne, iće prostorno. Vi ste mi pričali prema što smo se uključili snimanje i kad je gledate ovako kako teče, da je to znak da... Pa čim brže teče, znači da je u donjem toku manji vodostaj, da nema dole mnogo vode, znači da ta voda prolazi, zato i slabije dolazi ovde. Jer Sava ne dolazi, što je bio slučaj prošli put kad smo stojali ovde u vodi, onda je Sava bila jako visoka i Tisa, tako da se pravio čep jednostavno ovde, one su zadržavale Dunav, nije mogao da teče i to se onda odrazi kad se vidi da on slabo teče i sve, znači ne protiče, ne odlazi.